se slabi od sreće skače, nek svako trči od radosti jače. Boži mir, nek magiju proste, čarovni prah na ljude poste. Otvori prozore da anđeli dođu, bujice sreće nek popali sveće. I neka svetlost putokaz bude, novoj da snažno prosvetli ljude. Deca iz Niške školice glume otpevala su pesmu za podizanje optimizma Raširi ruke. I mi smo odlučili da ovoga jutra širimo optimizam i da ovog poslednjeg petka u godini budemo u ovakvom divnom društvu. Kasnije ćete videti, ovo su sve male balerine pored mene. Evo, ja ću vas da upoznam sa njima. Sve imate po 4 godine, jel tako? Da. Da. Ovo je Milena, jel tako? Da. Kaži dobro jutro našim gledam. Dobro jutro. Jel voliš što si na televiziji? Da. Onda pored Milene je Darija, jel tako? Da. Onda idemo na Elenu, Anastasiju i Drinu. I hajde malo da popričam sa vama. Jeste vi bile dobre za novu godinu? Da. Pa kako ja da znam da si ti bila dobra? Pa jesi slušala mamu i tatu? Da. Pa kako, jel si bila nekada nemirna? Ne. A ti Milena? Ne. Ma, da li je moguće da ti nisi bila? Ja sam čula nešto. Jesi slušala starijeg batu sve vreme? Da. A mlađu Seku? Da. A ti, Elena, ćeš dobiti šta? Dobit ćeš Seku, jel tako? Da. U ovoj godini. Da. I koliko ćeš onda imati godina kada budeš dobila Seku? Pet. Pet. Idemo do Anastasije. Anastasija, koliko si ti bila dobra? Puno. Jesi slušala mamu i tatu? Da. A jesi bila dobra sa svojim drugarima? Da. I ko je ova crnkica na kraju? To je Drina, jel tako? Pa kako od Drine imaš lepo ime? Jesi ti bila dobra? Da. I vi ste balerine, jel tako? Pa zašto ti voliš Milena da plešeš? Pa zato što sam balerina. Ti si balerina. Pa hajde mi pokaži kako ti to igraš. Evo sad ustani da vidim neki potez. Da vidim. Jo, pa fantastično. Posle će nam moje drugarice pokazati kako one plešu. Jel voliš ti da plešeš? Da. A uz koju muziku najviše? Jel imaš neku omiljenu pesmu? Da. Deda mraze, ne skreći sa staze. Da. Jel znate tu pesmu? Da. Kako ide? Deda mraze, i skreći sa staze. Ne oklevaj, ne dremaj. Nema tvorkom sprema. Poklon sprema. Jeste vi bile dobre, jel si ti zaslužila poklon? Da. A šta si ti tražila od mame? Bebu. A bebu, pa ti ćeš onda i dobiti, jel tako? Da, lutku bebu. A lutku bebu, pa ti ćeš dobiti i lutku bebu i pravu bebu. Da. Ja ću da dobijem lutku bebu. Stvarno? A što se kupa? A što se kupa? Kako će se zvati beba? Kako će tvoje da se zove? Ana. Ana? Tvoja? Ja, i moja se zove Ana. I tvoja se bebica zove Ana. A tvoja? Iva. A tvoja? Pa ja imam dečak. A ti imaš dečaka? Ili dečka? Pa dečaka bebu. A ti imaš dečaka bebu? Pa kako se dečak beba zove? Stefan. Stefan. A ti, Drina? Iva. Dečaka bebu koji se zove Ivo. Ivo, e pa divno. Znači bile ste dobri. Jao, vidite ko ono ulazi. Jao, pa vidite, mi ćemo sada imati Deda Mraza. Znate šta je vaš zadatak? Vidite ovo, šta je ovo ovde? Ukras. Ukras, e pa vi ćete se Deda Mrazu malo da mi dokitite ovu jelku, jel može? Da. Ako ste bile dobre, bit će i slatkiša. Evo, sada ćete dobiti malo i slatkiša. Ste bile dobre? Da. Ajde, vi ćete onda sada malo da se poslužite, da možete slobodno da sednete ovdje na ovu stolicu vašu. Umorio sam se od puta. Umorio se. Odakle je Deda Mraz stigao? Gde živi Deda Mraz? Na snegu. Na snegu, bravo. I na Laponi. Da, u Laponi, bravo.
I kako on dođe? Je on dođe auto? Sa irvacima! Bravo! Sa ir... I sa sak! Ma tako... ne, on ima bicikl. Ne, E, pa divno. Došla nam je Ana, malo pre ste čuli nju, ona se oglašavala. Evo, tu je naša najmlađa Ana. Ona se smeje kada vidi Deda Mraza. Pa to, vidi, slobodno može Ana da ga čupa za bradu. Vidim, prazna je korpa, znači bile ste vredne. Evo, pridružio nam se i Mihajlo. Divno. Hajde onda da vidimo kako ćete vi da plešete. Jel ćete plesati, Milena, jel tako? Da. Uz koju muziku? Ma što da vas pitam, uz koju muziku? Samo ustanite lepo i plešite. Hajde, male balerine, i ovim završavamo današnje druženje i posljednje druženje u... Da, evo, to je Ana, u posljednje druženje u ovoj 2023. godini. Bilo je dosta ružnih stvari, ali hajde da se nadamo da će 2024. da nam donese nešto lepo. Evo, Deda Mraz, Ana i ja vas pozdravljamo. Male balerine, izvolite.